Okupljanjem i treningom u sportskom centru u Jadin Boškovu Veterniku fudbaleri Vojvodine počeli su pripreme za prolećni deo sezone. Predsjednik Vojvodine Dragoljub Zbiljić poželeo je najpre svima dobro zdravlje u novoj godini i izrazio veliko zadovoljstvo zbog igara i rezultata u prvom delu sezone. Ja moram da vam kažem da sam jako ponosan na vas, na prvi deo sezone. Mislim da je to izgledalo baš onako kako smo želeli, sa puno agresije na terenu, sa puno želje i volje, sa puno međusobnog dopunjavanja, pomaganja. To je Vojvodina kakvu ja želim. Van terena ste stvarno za primer u svakom smislu. Želim vam dobre pripreme, da se spremimo fizički kako treba. Što se tiče igračkog kadra, ja tu ništa ne bi mnogo ni menjao, ni čačkao. Naravno, Tanga se pita, ali što se mene tiče, imamo sve što nam treba. Imamo i mladost, imamo iskustvo, imamo želju, imamo ciljeve, imamo spremnu upravu da izdrži sve pritiske, da dođemo do velikih rezultata. Vojvodina u nastavku sezone ima velike ciljeve i ambicije i prema rečima prvog čoveka kluba napada duplu krunu. Mi napadamo duplu krunu. Dakle, mnogo mi se sviđa, podigli ste glavu, sa puno samopouzdanja to sve izgleda i lepote biti deo Vojvodine. Šef stručnog štaba Miroslav Tanjga također je optimističan pred nastavak sezone. Uvek će, kako kaže Tanjga, biti neko ko će da nas osporava, ali igru i rezultate Vojvodine ne može da ospori niko. Rezultati su bili više nego dobri, uvek može bolje. Bilo je nekih utakmica koje smo prespavali, a bilo je nekih utakmica koje smo odigrali više nego dobro i gde su mnogi bili skeptični. Sami smo sebi postavili neke cilje. Tako. Kad ste u ovom klubu, onda znate da ti ciljevi postoji i da ti ciljevi mora da se dostignu. Znači, samo po sebi to je to, ali nisu to neki ciljevi koji su neostvarivi. Član upravnog odbora fudbalskog kluba Vojvodina Ljubomir Apro poželao je igračima svu sreću i ličnu i sportsku uz poruku da je ova sezona za trofeje. Mi smo uvek verovali u vas, upravni odbor je verovao u vas, vi ste to dokazali svojim pristupom, grbu i rezultatima. Davno Vojvodina nije bila ovako pozicionirana na tabeli, a ja dugo pamtim, dugo sam ovde i ja znam da ćete vi uspeti, ovo je sezona za trofeje. Ekspedicija Stare dame glavni deo priprema odradit će u Antaliji gde će odigrati 5 kontrolnih mečeva. Nakon dvonedeljnog boravka u Turskoj sledi povratak u Novi Sad, a potom i nastavak sezone 31. januara kada Vojvodina gostuje TSC-u.